Veliki srdečan pozdrav, moje ime je Sanja Ćirković i želim vam dobrodošlicu u još jedan nedeljni pregled podstava i poruka anđelskih energija i ovog puta za nedelju od 15. do 21. marta 2021. godine. I ovo je nedelja u kojoj počinjemo i proliće. Dolazi taj prolećni ekvinoci kada se dešava taj preporod sunca, preporod naše volje za životom i prepoznavanjem tih nekih novih energija koje unose nov život, novu percepciju života i novu vitalnu energiju za određena stvaralaštva ili inicijaciju nekih novih projekata, novih promjena, osveženja života u svakom pogledu. Tako da u ovoj nedelji svakako će se približavati sve tom nekom novom preporodu. Naravno, bit će praćeno još mnogo različitih dešavanja koje će se na mnogo načina prikazivati u našem životu. Naravno, sve je to negde sa uticajem još uvijek sunca u ribama i zaostale energije, to jest energija koja će se tokom ove nedelje razvijati od onog mladog meseca, veoma značajnog mladog meseca u ribama, tako da će biti mnogo preklapajućih energija. Ne želim mnogo još da pričam o tome, to jest ne želim više da pričam o ovim energijama, kako će se odvijati, želim da vam da se najviše fokusiram na poruke koje dolaze putem karata i ono što će same karte predstaviti u ovoj nedelji, gde počinjemo novu astrološku, novu zodijačku godinu i svakako svako od nas će imati nagon za nečim novim, za nekom značajnom promenom, za preduzimanjem nečeg, ali osjećajem da imate potpuno promenjenu volju, sa drugačijom voljom da pristupate svemu onome što vas vuče ka tom novom i osvežavajući. Za ovu priliku sam iskoristila špil karata Moonology, odnosno ona koja opisuje sam naš doživljaj meseca i kako koristimo taj neki unutrašnji doživljaj našeg unutrašnjeg sveta. Možete se usmeriti već na neku nameru, ideju, želju koju imate ili otvoreno pitanje u vama za koje biste želili da se pronađe negde ili rešenje ili putanja kojom ćete slediti razrešenje određenih situacija i okolnosti u vašem životu. Međutim, možete da ostanete potpuno otvorenog uma i srca i prihvatite ove energije potpuno neutralno i da vidite gde se reflektuju u vama. Na koju oblast vašeg života negde upućuju da se dublje zagledate, da ispitate neke trenutne aspekte. Jer ovaj neki preporod naše volje nije jasno usmeren samo na jedno pitanje, samo na jednu oblast života. Ovo je nešto što želi da promeni našu volju za celokupnim životom, korišćenjem naše celokupne energije. Ali svako od nas ima negde nerazrešena pitanja i zbog toga što nas koče ti neki delovi, ne možemo da se pomerimo negde značajno, da napravimo značajne pomake kada su u pitanju stvari koje su nam veoma bliske srcu. Tako da zato uvek vas najpre pozivam da budete otvorenog uma i srca. I ova energija je u mom sadašnjoj interpretaciji u ovom sistemu opisana sa tri karte, koje su u stvari energetski protok. I naravno sve tri karte koje izvlačim su za sve nas i odrazit će se na određeni način u našim životima u ovoj nedelji. Ali kako smo svi mi drugačiji i veoma specifične kombinacije svih svesti, svako od nas ima specifičnu putanju kojom će kombinovati ove energije koje su prikazane kartama. Tako da svako od nas negde će prepoznati da li karta 1, 2 ili 3 jeste naša osnovna vodilja. Možete već sada jasno da znate da negde broj 1, 2 ili 3 donose iza sebe tumačenja karata koje će vama biti vodstvo. Ako niste sigurni, umirite se sa nekoliko dubokih udaha. Osetite kako se opušta vaše telo, um,
i pozovite svoje anđele u vaše duhovno polje, da vam oni asistiraju i oni već znaju po kom sistemu ćete vi najadekvatnije primiti njihovu asistenciju i da osjetite, vidite, znate da li je to 1, 2 ili 3 kao numerička vrednost tih nekih energija koje se vama obraćaju da vam budu vodilja. Ako ni tada nemate neko jasnije vodstvo, onda pomno slušajte tumačenje sve tri karte, jer kod vas je takva jedna specifična putanja gde morate pratiti sam protok. I nema tih nekih jasnijih vodilja koje su usmerene samo kroz jednu sferu, kroz neki pojam. Kod vas će se odigravati neke specifične kombinacije interakcije energija. I prva karta za nedelje od 15. do 21. Marta je ova, druga je ova i treća se već izdvojila i sad neće da izađe. Prva karta za ovu nedelju jeste promenljiv mesec. To znači da ništa nije zapisano u kamenu. Znači, ništa nije nepromenljivo. Za one koji su prepoznali da iza karte broj 1 jeste vodstvo za njih u ovoj nedelji, možda ćete primetiti da su mnogo nestalnije sve stvari na one možda na koje ste baš računali. Ili one koje ste vi želite da ostanu takve kakve jesu, jer vam je potrebno da imate oslonac na nešto na što možete da računate da biste mogli da adaptirate sebe i usklađujete sa ostalim stvarima koje želite da menjate. Možda baš te stvari nisu one prave vrednosti koje treba u tom obliku da budu prisutne u vašem životu. Kažem ove možda jer osjećam da će mnogi možda biti razočarani što je tako, ali ne možete da težite možda baš tim stvarima koje sada osjećate da su vam potrebne, da želite da ostvarite ako se oslanjate na stvari koje već ne pripadaju na neki način vašem životu, ne da ne pripadaju uopšte, nego ili je potreban vaš drugačiji pristup ili ih percipirate iz nekog možda već starog ugla. Potrebna je promjena. Ovo je zaista energija koja donosi svijest o tome da se sve menja. Ništa ne može da ostane u jednom večnom obliku ili vašoj svijesti o tom nečemu što je prisutno u vašem životu da bude isto celog života. Nešto se značajno menja i menja vašu svijest o samom prihvatanju promenljivosti i nestalnosti fizičke, pogotovo one materijalne fizičke forma koje jeste jedina konačna i ima kraj jednog obličja. S druge strane, možda vaš način razmišljanja baš onome što sada menjate i želite da promenite, želite da dostignete kao cilj, možda ste zacrtali da možda vam je do izvesne mere nešto omogućeno ili da vam je suđeno, a da nešto što možda bi bilo kao nus produkt sveg tog vašeg rasta vam nikako nije suđeno, pa se mirite s nečim. I ova karta vas i tu podsjeća, ništa nije zapisano u kamenu, sve je podložno promjenama koliko se vi usmeravate svojom namerom. U ovoj nedelji još imam osjećaj da će moć naše namere da bude toliko praćena divnim podržavajućim energijama, da ćemo biti iznenađeni do koje mere zaista naše uzvišene namere, kada smo otvorenog srca i uma i pustimo, znam da me samo srce vodi ka tome i znam da su to prave vrednosti koje trebam da sledim. Ne znam šta je još uključeno, ali sam otvoren da rastem i da se razvijem kroz svu ovu sveukupnu energiju. Vidjet ćete koliko će vaša namera biti, čak što je u tom delu da ne znate šta se podrazumeva ta sveukupna energija, da vam dođe u najblažoj formi nešto što bi možda bilo nekada veoma izazovno. Tako da namera će ovdje biti jako, jako, jako bitna.
namera sa kojom vi pristupate sadašnjoj fazi razvoja vašeg života i vaše otvorenosti da primite zaista u svest neke stvari koje možda niste ranije mogli da percipirate, da povežete, da se pomirite možda sa nekim stvarima. Toliko će biti nagrađeno, toliko ćete biti iznenađeni da zaista do tog nekog prelaska sunca u ovna, kada zaista dolazi do tog cela istina našeg preporoda, volje za životom, naših ambicija, naše pristupa akciji, da zaista onda znate sa kojim vrednostima, odnosno da znate moć svoje namere i volje sa kojom kombinujete vi vaš identitet i lične resurse da se usmerava na drugačiji način. Veoma lepa energija. Druga karta jeste komunikacija je ključ, odnosno mlad mesec u blizancima. Mnoge stvari možda ćete morati da prvo sa sobom, znači oni koji su prepoznali da iza karte broj 2 je poruka za njih i njihovo vođstvo kroz ovu sveukupnu energiju, neki nivo vaše unutrašnje komunikacije nije trenutno na zadovoljavajućem nivou. Odnosno, nešto ne možete da pojmite dovoljno, nemate dovoljno jasnoće. I neki deo vaše unutrašnje komunikacije možda ili je još uvek reaktivan, u otporu, ili je samo kritika prisutna, negde na osnovu stare priče. Tako da imajte malo saosećanja za ono što sada ne razumete. Onda ćete imati mnogo više strpljenja i staloženosti da razložite sebi u svom umu i da iskomunicirate sami sa sobom koji delovi vas su još uvek nedovoljno zreli ili nedovoljno spremni za neke klasične iskorake, one klasične u smislu da zaista započnete, da nešto stupite u neku direktno vaše izražavanje, možda akcijom, a možda samo komunikacijom, da iznesete svojim rečima ko ste sada, šta je ono što vi želite da ostvarite u budućnosti, čemu se posvećujete, na koji način vidite da je moguća neka promena za vas. Ali prvo iskomunicirajte sa sobom i zapamtite da sve ono što u ovoj nedelji bude negde nejasno, da bude možda suviše razvodnjeno da biste mogli da imate jasnoću. Samo jasnom komunikacijom na osnovu istine za koju osjećate duboko u sebi. Jer to je jedino na što možete da se oslonite sa sigurnošću. Ono što jasno osjećate u sebi. Ako samo sa tim budete predstavljali sebe, odgovori će sami da vam dođu. Na ono što vam je nejasno. Naravno, u dovoljnoj dozi da imate dovoljno jasnoće da možete da nastavite dalje, da ne padate negde u depresiju, u apatiju i slično. Znači, da imate dovoljno jasnoću, nemojte tražiti apsolutnu jasnoću, ali komunicirajte. Da li sa sobom, ispitujte ostatak sveta, komunicirajte sa duhom. Šta god vam dođe u nekom trenutku, imate širok spektar onoga što vam je na raspolaganju i koristite te resurse, ali komunicirajte. Nemojte da zadržavate konstantno priču u sebi ili nejasnoću koja će rezultirati nekom samosabotažom ili samokritikom. I treća karta jeste pun mesec u jarcu, ovo je divno, završetak veoma teškog ciklusa se približava. Ovo će biti nedelja u kome će oni koji su primetili da iza karte broj 3 je poruka za njih, veoma značajno osetiti da se završava neki težak ciklus. Znači, već se razrešavaju stvari, još uvek nije potpuna težina skinuta sa pleća, ali osjećate da je rasterećenje, da dolazi rasterećenje, da dolaze neke podržavajuće energije, da vas usmeravaju, da vam pravovremeno daju uputstvo, da vam se otvaraju neke putanje.
I to imam osjećaj da je na osnovu prethodno uloženog vašeg napora, tamo gde ste vi bili po principima jarca, istrajni, posvećeni, gde ste zaista istrajavali i kad je bilo prepreka i težine. Znači, na osnovu nekog uloženog truda vama sada već se otvara putanja i osjećate da je kraj tog ciklusa, ali nemojte misliti, e sad je već gotovo. Pokažite posvećenost do kraja nedelje da odradite sve ono što je do vas. Sve ono što znate da zavisi od vas, nemojte da ostavljate nedovršeno, misleći da, e, sad je malo laganije, mogu da se opustim. Za vas u ovom slučaju neće biti to prvo rasterećenje i kraj ovog ciklusa, istrajte do kraja nedelje. Povezat ću sve tri energije u jednu celinu, što znači da će to biti celokupna priča za sve nas, s tim što to kombinujete sa kartom 1, 2 ili 3, ako ste prepoznali da kroz njih vama dolazi prolazak kroz ove sveukupne energije. Šta god vam bude se učinilo da je negde vama sudbina, da je nešto razrešeno, ali u ovom energiju kao kolektivnu energiju, kao priču koja će se odvijeti u svima nama, ako negde vidite ograničenje, da vas nešto ograničava, da li trenutno da ne možete da krenete i vidite da to prevazilazi vaše mogućnosti, znanje, resurse, bilo koji potencijal, ili da vidite u budućnosti ono čemu se posvećujete, da je negde manje od onog što biste dopustili sebi u najluđim snovima. Znajte da sami sebe ograničavate. Jer nije zapisano u kamenu, vama, niti bilo kome od nas, nije zapisana krajnja destinacija života. Ni u jednom pravcu, smeru, kretanja, našeg postojanja. Apsolutno je, samo smo mi kriterijum koji određuje bilo šta. Jedino ako se suviše držite nekih već postojećih formi, a postoji tendencija da to nešto se odvoji od vas, neka to bude ono nešto što menja svoje obličje. Nemojte se držati za materijalne forme ili odnose kao odnose koji su opet postali materijalni ako se vi držite makar definicije da je to tako. I to je reči kojima opisujemo naš život, odnose, opis bilo čega je prva materializacija. Tako da dopustite sebi da znate da je sve bez ikakvog ograničenja i sve je podložno sada promeni. I bit će vam jasnije koje stvari se menjaju. Znači, nemojte da budete sami sebi one koje ograničavaju bilo šta što se sad menja ili posebno kada su u pitanju stvari kojima težite. Nemojte im davati krajnju tačku, krajnju realizaciju. I komunicirajte na prvo mesto sa sobom, posebno kada je u pitanju, jer ovo je prva karta, ona koja će nam vući celu nedelju, jer će nam se predstavljati stvari koje nisu ograničene ničim, samo mi ih negde zacrtavamo kao sudbinski limit. Komunicirajte sa sobom ako dolaze taj neki glas koji vam govori nemoj da letiš nebu pod oblake ili slično, ali komunicirajte na zreo način, razmatrajući da li vi negde ste odlutali suviše od svog centra ili je to onaj deo vas koji želi da vas zaštiti i da vam stavi ograničenje da biste ostali u nekim starim granicama. Ovo je također odnosi sa drugim ljudima, možda će se pojaviti oni koji će imati nešto po pitanju onoga kuda vi krećete sad i želite bezgranično i beskonačno se širite, pa će vas zadržavati samo zrela, zdrava komunikacija. I ključ ove nedelje će i biti u komunikaciji, u razrešavanju onih nekih ličnih otvorenih pitanja same sa sobom, tamo gde je nejasno, gde sve još uvek je u tom neptunovskom, vodeno, maglovitom svetu, a u stvari težimo nečemu veoma konkretnom. Samo komunikacija. I treća karta počinje razrešenje jednog teškog ciklusa. Za sve nas osetit ćemo da su probijene neke granice nečega
Znači, kako budemo probijali ta neka ograničenja u tome da shvatate gde ste sebe limitirali i komunikacijom sa sobom, zrelim pristupom samom sebi na osnovu težnji koje imamo, sagledava se drugačija slika, daje se sebi prostor da otkrivamo nove potencijale i samim tim pristupom gde dajete sebi dopuštenje da rastete ne limitirajući unapred sebe, već ćete prekinuti neke teške energije koje su vam već ležale negde i bile to ograničenje koje ste nosili kao džak na leđima. I onda ćete sa lakoćom možda one principe koje ste pod težinom usvojili, da se posvećujete, da budete dosledni, istreni u nečemu, lakše vam pasti, vi ste već dosledni, te ste dosledni, ali mnogima će možda baš to olakšanje biti dodatni test da istraju do kraja. Da, jednostavno, jer svi mi drugačije smo konstruisani. Ja kao neko ko ima Saturna u konjunkciji sa Suncem, ja neću ostaviti ništa. Ono što sam počela, to mora do poslednjeg mikrona koraka da uradim dosledno onako kako znam u tom trenutku. Bolje ne mogu, ali neću dopustiti sebi da kao mačka repom nešto završim, ako je to meni zaista bitno. Znači, ali mnogi ljudi jedva čekaju da vide da malo ih ne posmatra neko sa strane da bi samo odradili tek da ga odrade. Ovo će biti test za mnoge koliko ste zaista ozbiljni da se duhovno razvijate i da se posvećujete toj viziji koju ste duhovnoj viziji koju ste stekli sa mladim mesecom u ribama. Jer sve ovo vodi ka punom mesecu u vagi koji ima mnogo zanimljive aspekte za narednu nedelju, ali to ostavljamo za narednu nedelju. I ovo bi bilo sve što se tiče tih nekih energija za i poruka anđelskih sfera kad je u pitanju naše lakše snalaženje sa energijama i promenama koje su sadržane u nedelji od 15. do 21. marta. Želim vam naravno svako dobro i da iskoristite ove sve poruke kako biste otkrili nov potencijal, ali na prvom mestu iskoristili potencijale koji su vam već otvoreni. Želim vam svako dobro.